I oboren je rekord u Srbiji. Posle 45 minuta od legalnog postavljanja reklamnog panoa u Mladenovcu na regularnom marketinškom mestu stiže ekipa za uklanjanje bez ikakvih odluka, rešenja i bilo čega drugog. Na poziv predsednika opštine Vladana Glišića i ostalih debila iz opštine Mladenovac. Evo. Znači, izdržao je bilbord čitavih pola sata. Inače sam vlasnik ovog reklamnog mesta i niko me nije obavestio zašto ne mogu da izdam reklamni prostor bilo kome. Verovatno je problem jer nisu u pitanju Vučićevi mongoloidi. Ajde debilu, kiša bre, požuri jebote. Druže, znaš da mi nisi uručio rešenje za sklanjanje? Ćeš ti da mi nadoknadiš štetu, jeli, brate? Šofer? Jel može jedan osmeh za kameru, je? Nemoj da mi oštetiš LED diode, debilde.